Gospodin na vas. U kuću Teplovca Boškovića u Novome Sadu. Opet se krijete. Kao i uvek. I za drveta, i za mene, i za klupe. Dokle? Hoćete da živite sa strahom? Ja neću. Više ne. Umorna sam od toga da budem samo dunja sa ormara. Da zamirišem kad zatreba. Da svi gledaju kako sviram klavir. Da aplaudiraju. A da se ja najviše radijem da čujem vaše komplimente. One, na pet jezika. Činilo se nekad da pogled najviše upirate u mojom pravcu. I da vam kažem